Ali Azija je mesto gde se najbrže i najbolje raste i morate da budete spremni za sve. Tako sam i srećan zbog ovih naših što smo danas. Koliko sam nesrećan zbog tragedije, koliko sam nesrećan zbog ovoga što se dogodio ovaj požar u Beogradu, tako sam srećan zbog toga što su ljudi mogli da vide čime mi intervenišemo. Prvi put smo pokazali jedan od dva kamova iz Rusije koje smo kupili, dva H-145 kojih imamo više. Dakle, oni nose jedno malo vedro, a petostruko veće vedro sa vodom nose kamovi. Mi sad imamo dva kamova, ako budemo imali dovoljno novca u dve godine da kupimo još dva i onda smo apsolutna vele sila što se tiče gašenja požara ne samo na Balkanu, već u jugoistočnoj Evropi. Tako da to nas je spasilo donekle, a sad morat ćemo još više ljudi, 240 klinaca, pitomaca imamo sad za vatrogasce i za ove, kako se to zove, vanredne situacije već i tako dalje, tako da ćemo da ih pojačamo u ljudskom smislu, a i dalje da nastavimo drugim stvarima. Uvijek morate gledati šta je to što dolazi. Klimatske promjene donose veće vrućine, ovo nema veze sa tim, ovo ima veze sa nekim drugim stvarima, istraga će pokazati, ali letit ćemo imati gašenja šuma, šuma i šuma koje jesu naše bogatstvo i zato je važno budemo što opremljeni. Nama je cilj da pomognemo našem narodu. Mi ćemo ulagati dalje na Kosovo i Metohiju. U kojoj valuti? Službe, pozivam službu, svako ko se usudi da napadne ustavni poredak zemlja, to je Vučić, tog momenta neka ide u proces i neka se stvari, jer narod to želi. Narod više neće da sluša te budaletine koje izjavljuju sve i svašta i pune, zapravo pune štampu i ostale. Ono što je interesantno kod ove dobre organizacije, zašto govorim da je dobra? Ti si video i ti Ceco. Oni su prvi put, opozicija ima legalna opoziciona sredstva. Pa tako na jednom opozicionom televiziji kaže mi nećemo prenositi ekspo, otvaranje ekspoa, zato što je to laž i obmana. Da su samo pogledali prvi snimak koji je predsjednik Vučić pokazao, oni bi rekli ovo je fantastično. Srbiju je Vučić učinio jednom ponosnom, sigurnom zemljom. Pogledajte ovaj sastanak koji je bio u Davosu. Od 30 državnika koji su tamo bili, Vučić je treći po rangu državnik koga su tole, jednostavno državnik koga su tole, jednostavno koga su tole, jednostavno u svakom momentu imali ga i novinari, u svakom momentu imali ga i novinari. Žurili su sa njim da se pozdravljaju. Znate šta, gde je ključna stvar koju je Vučić uspio da promeni kod našeg naroda? Pokušaj. I još uvijek je to u pokušaju, ali dosta se promenilo. Mi smo bili jedan strašno gubitnički narod. Sa gubitničkim mentalitetom. Mi smo izgubili Krajinu, izgubili smo oko na Kosovo i Metohiji. Izgubili smo mnogo od toga. Mi smo izgubili Krajinu, izgubili smo oko na Kosovo i Metohiji. Izgubili smo mnogo od toga. Prvi put se dešava da mi negde pobeđujemo. Da mi u toj ekonomiji se razvijamo, da vidimo nove puteve, da vidimo nove fabrike. Ljudi su počeli da shvataju da možemo negde da odnesemo pobedu, da možemo negde nešto da ostvarimo. Mi smo izgubili Krajinu, izgubili smo oko na Kosovo i Metohiji, izgubili smo mnogo toga. Kraljevića Marka 9, Savski venac. Da. U zgradi u kojoj stanuje član Srpske napredne stranke, bivši sportista Mandić. On jeste član Srpske napredne stranke, da ne napravimo opet grešku. I taj broj 9 je zanimljiv. Na ostalim brojevima 2, 8, 2, 4 birača, 121 na republičkim i 154 zgrada. On zida tamo neku zgradu. Zgrada je sazidana. I 154 glasalo na beogradskim izborima. Da li vam ovo kao pravniku, kao čoveku govori da nešto nije... Kako znate koliko ljudi ste zgrade glasalo? Da nešto nije... Ne, vidim broj prijavljenih na jednu stambenu zgradu koja je potpuno slična zgradama koje su... Kako znate iz te zgrade koliko je glasalo ljudi? Kako znate to?
Ne, ne znam koliko je pa glasalo. Pa kako ste malo pre ste rekli to? Ali je prvi korak, osnova sumnje, što biste rekli vi, pa vi pravnici, to da ne. U susednim zgradama imate po 4, 8, 5, 2 birača, a da na toj adre... U 9A imate 2 birača, a u 9C imate 121, odnosno 154 birača. Pa može vlasnik tog, recimo, nekog stana može da prijevi nekog, odakle, znam odakle, ali mislim, ovo ja čisto sumnjam u ove brojke. Ja iznosim veoma sumnju, mislim da ti ljudi izmišljaju da lažu. Ali to je moje pravo da sumnjam, jednako kao što je njihovo, neka ispita nadležno tužilaštvo, izvolite, ako mislite da je bila neka zloupotreba, slobodno, brate, mili. Pustili smo njih da govore sami o sebi. O, evo, daćemo prvo, ne, nema biračkih da spiskova. Da znači, prvo nema biračkih spiskova. Da ima vam dam nekoliko spisak. Primjera. Šta? Gospodine Đukanoviću, vi ste pravnik, da. Poslanik, šef, predsjednik odbora za pravosuđe u Skupštini Srbije. Šta je sad ovo? Vidite adresu Milice Janković 3. Milice Janković? Milice Janković 3. Dobro. Ona je upadljiva po tome, i to će videti gledaoci, zbog toga što se na svim ostalim brojevima nalazi od 2 do 50 birača, a na mestu Milice Janković 3 nalazi se 211 koliko je glasalo na parlamentarnim i 207 koliko je glasalo u... Pa ste provjeravali da nije neka zgrada, jel ste sigurni? Provjeravali smo, vodovod je u pitanju. Vodu. Ja pravo da vam kažem, prvi put čujem za ovako nešto, sumnjam da je ovo tačno. Nalazi se na Paliluli. Ovo je sastavni deo krivične prijave koju je vaš kolega, narodni poslanik Miodrag Gavrilović, podneo, dostavljajući tužilaštvu izvod iz katastra koji pokazuje da je adresa vodovoda. Molim nadležno tužilaštvo hitno da reaguje po prijavi gospodina. Da pogledamo... Pa mogu li ja da završim? Znači, molim nadležno tužilaštvo najhitnije da reaguje po prijavi gospodina Gavrilovića, i posebno da ispita tu drugo, ono što je veoma važno, da mi tu ljudima konačno nam naglasimo. Bitno je ko je glasao. Znači, koliko je tih ljudi zaista došlo i glasalo? Da, ali prvi korak je, složit ćete se, da li u vodovodu može neko da stanuje. Ali ja tvrdim da je to izmišljeno, da kako to nije znate? Tačno. Kako to znači, znate? Ubeđen sam da to nije da. Tačno, zato što smo do sada više puta demantovali. Evo nam Danijelove ulice broj 9. Ona je opet zanimljiva po tome. Ovo je inače izvod iz biračkog spiska. Odakle vam izvod iz biračkog spiska? To su javni podaci. Pa kako javni podaci? Javni podaci, pokazuje se na kojoj adresi koliko ima onih sa pravom da glasaju. Pa, to nisu kako? Njihova imena i njihovi lični podaci. Dakle, ovo su zvanični podaci. Danijelova 9, 67 glasalo na Republici, 129 u Beogradu. Sve bi bilo u redu, Danijelova jeste stambena zgrada, ali stambena zgrada u izgradnji, još nije useljena. I to može da bude, imali ste situaciju na Vračaru da investitor potpisao ugovor sa ljudima koji su pristali da izađu iz zgrade i oni su dalje tu ostali prijavljeni. Pustili smo njih da govore sami o sebi. Od toga koliko... Kako će se život građana Surdulice promeniti onog trenutka kada Beograd dobije stadion? Već se značajno promenio. Ali kako će se dodatno promeniti kada Beograd dobije stadion? Pa ne samo Beograd, dobije Leskovac, recimo, koji je nedaleko od Surdulice, što je veoma važno takođe. Da, a i radnik Surdulice, recimo, igra prvu ligu, mislim, to, tako da oni svakako već imaju, i to reflektor imaju u Surdulici. Vladičinu Hanu, koja je opština Do, se značajno promenio sa mostom Vrla. Kako? Pa tako lepo, zato što ogrom broj turista dođe da slika. Dođe u Vladičin Han, dođe u Vladičin... da slika stadion. Ne. Dođe, recimo, te most Vrla, pošto je Grdelička klisura, znate, prokopan, ide autopus kroz do makedonske granice. Znate li vi šta to znači tamo za taj kraj? Dođu ljudi čak i stanuju turistički, slikaju te most, stanu u Vladičin Han, potroše novac. Dobro, ja sam pitala za Surdulicu i pitala sam za stadion u Beogradu. Pa i mnogo za, će pomoći. Za hiperprodukciju stanova kao načinu ekonomskog... A kao što vidite, svi se prodaju, napredka. Znači da negde, znači da novce ima. I svi se prodaju. Samo znači, je pitanje iz kojih dolazi, pa, da li sive zone, ali, crne zone... Pa ne može da tek tako i crne zone. Ako imate, posebno ako zidete i imate od banke, gde vam banka traži garanciju, da morate da ispoštujete ono što vam banka traži, ne može baš da bude sive zone. Srbija je zemlja, kad vi što pominjete, morate Srbija sa računa je zemlja da plaćate. Neobično po tome što se više stanova kupuje za keš nego preko kredita banaka. Što isto govori možda o tome odakle dolazi da to novac. Jeste prijavili nekog, ako kome znate da to... Pa poreskim organima. Pa to su podaci, to su podaci zvanični. Pa, okej, pretpostavljamo da to negde ima, znate da inače po našem zakonu ne možete da kupite tu kešu. Ne možete. Može samo 10% da date, a sve ostalo morate preko računa. A da li je, kada predsednik Republike
izgovara sledeće. U naredne 4 godine planiramo da uložimo ukupno 17,8 milijardi evra na nivou jednogodišnjeg ukupnog budžeta. Od toga oduzmite 2,4 milijarde koje su namenjene za 2024. godinu, a da pri tome ni jednog sekunda javni dug ne pređe 60%. Da. Daćemo sve od sebe da nam deficit nikada ne pređe 3%. Prosečna plata će u decembru ove godine biti 958 evra, da bi 2027. bila 1400. Da li imamo ovo, gospodine Đukanoviću, narodni poslanik sa dugogodišnjim stažom, više liči na ekspoze koji bi trebalo da čujemo od premijera onog trenutka kada vlada bude i izabrana, nova, koja će se baviti ovim periodom do 2027. ili je ovo normalno obraćanje predsjednika Republike imajući u vidu ustavi njegova i njegovo ovlašćenje? Znam, slušao sam ovde kod vas, mislim, gospodina Milivojevića koji netačno interpretira odredbe ustava, ali ajde da sad ne ulazim u to. Nešto kažem, gospodin Vučić je dobio u dva navrata u prvom krugu izbora. Mm-hmm. Znači, to je čovjek sa čvrstim legitimitetom, jakim legitimitetom. Radi su i ličnosti apsolutno snažno i jako i formalno. Kako da formalizovali su ga građani. Mm-hmm. Potpuno je normalno. I to vidite svuda u svetu. Da lider, taj koji je dobio poverenje građana, iznosi ključne stvari u politici. Mm-hmm. Znači, to je tako. Možemo mi, slažem se, Ana Brnabić je sjajan čovjek i premijer, i ona čak, ona je bila na ovom skupu, i između ostalog i ona je iznosila njen deo, znači ona ekspoze, posebno oko IT-a i tako dalje. Ali realno, reč Aleksandra Vučića, težina onoga što on kaže je suština. I ako ćete na kraju krevati svi ti iz inostranstva, pa prvo čekaju njegovu reakciju. Mm-hmm. Zato što znaju kako stvari u Srbiji stoje. Pa ne da... Gospodine Momirović, koliko će da poskupi struja od 1. novembra i gaz? Struja još uvek nije poskupila. Pa struja je najjeftinija u Evropi. Čekajte, nemojte da se nadvikujemo. Struja u Srbiji je najjeftinija u Evropi. Struja je 4 puta za godinu dana poskupila. Struja u Srbiji je najjeftinija u Evropi. Ubedljivo. Ako izuzmemo, naravno, Ukrajinu koja ima režim vojne ekonomije, ratne ekonomije. Kako pravite poređenje kad kažete najjeftinije u Evropi? A po megavat sat? Kilovat čas ili plata u Francuskoj, pa onda struja. Plata u Nemačkoj, pa račun za struju. Kako izvodite računicu da je najjeftinije? Kako izvodimo računicu? Kod nas su plate značajno porasle u poslednjih 10 godina. Šta to znači? Znači, od 30% nezaposlenih, tačnije 28,9, mi smo sveli na ispod 9%. I još jednom vam ponavljam, nije inflacija najveća u Srbiji. Naprotiv. Veća je u Turskoj i Mađarskoj, to nije sporno. U svim zemljama Istočne Evrope je približna kao i u Srbiji. Ali je približno manja. Pola procenata, u Mađarskoj je veća, u Poljskoj je malo manja, to su činjenice. Ja vas dakle ovo pitam zbog toga što govorimo o potrošačkoj korpi onako kako je predstavljena na sajtu Ministarstva trgovine. I pitam vas, da li je više, da li je ne neke cene, čitam vam odluku vlade Srbije. Pitam vas, da li je više artikala iz potrošačke korpe poskupelo ili pojeftinilo? Konstatovali smo da imamo inflaciju. Inflacija rast cena na malo. I ja vama kažem da Srbija se približava razvijenim zemljama Srednje Evrope. Ja vama kažem da standard u Srbiji značajno raste. Plate značajno rastu. Više posla ima. Ljudi se polako vraćaju, pre svega visoko obrazovani. Znači, mi smo zaista ekonomiju da, naše zemlje postavili na drugim osnovama. Da li je više artikala? A ne, vi mi sad kažete da li imamo inflaciju? Pa imamo inflaciju, da. Ja vas pitam da li je u potrošačkoj korpi više poskupelih ili pojeftinjenih proizvoda. Vi mene pitate da li imamo rast cena na malo, tačnije inflacija. Ja sam to konstatuo i pričali smo. Ja vas pitam imamo li rast cena struje i gasa? Ja vam kažem. Imamo li rast cena prevoza? Ja vam kažem da mi imamo najjeftiniju struju u Evropi. Ja i da budemo krajnje otvoreni, oni nas žele dovuku rat. Potpuno očigledno. Oni nas žele da uvuku neki sukob. Svi mora budu mnogo pametniji da ne uđemo u taj sukob. E sad, do koje granice će to ići? Ja tvrdim, inače nas čeka jedan ozbiljan pakao narednih 10 meseci do američkih izbora. Jasno vam je da će svako pokušavati da prisvoji sebi što god može više. Kako, i ja kad kažem plaše me svi ti silni sukobi, pa plašim se da ovde neko ih ne otvori. Jer i vrlo smo trusno područje, vrlo pogodno da se otvori, ne daj Bože, ratni sukob. A mi to nikako ne želimo, mi želimo da razvijamo zemlju, želimo da govorimo o ekonomiji i da ekonomijom pobeđujemo. O ekonomiji se, pa kako smo pobedili, kako je Srbija pobedila, pa što ste vi ekonomski kao najjača jači? Ekonomija pa, u regionu, kako pobeđuje pa, što ste na vi, Kosovu, pa, upravo, na koji tako način štiti, ili ajde da preformulišem, štiti građana
građane Srbije. Ali ja vas pitam šta su oni doneli sa tim aktima? Šta su svom stanovništvu dole doneli? Pa vi, ove godine se najavljuje da su dobili viznu liberalizaciju, da će 30% stanovništva da im ode. A to su teme njihove. Pa ali to je ekonomija, ali ne dozvoljate mi da završim. To je ekonomija. Oni ne mogu ljudima ponude ništa. A šta vi nudite? Pa nudimo... Šta ova država nudi građanima na severu Kosova koji su odnedavno... Gospodin Đukanoviću, samo da i to pomenemo, koji odnedavno moraju da voze tablice na kojima, koje izdaje Republika Kosovo, koji će morati da pređu na evro i da novac podižu u Raškoj pa da krijumčare na sever Kosova. Sve ja vas razumijem, mi ćemo tražiti sva moguće rješenja da ljudima pomognemo. Znate, protiv sumanutih akata jako je teško boriti se. A šta sad hoćete? Hoće, kažete, mobilisat ćemo vojsku, pa ćemo upasti dole sa vojskom na Kosovo. To očigledno nije moguće. Pa moguće, ali to je samo ubilački potez. Znači, mora budete mnogo pametni. Igrate po tankoj žici. Ajde se ne lažemo, on je podstican od strane pojedinih zapadnoevropskih zemalja, upravo to govorim, da ovo radi. Jer je cilj da se Srbi istaraju sa Kosovim. Ima mnogo analiza koje smatraju da je u potezima da ih je loše savjetovao i onaj koji pregovara u njihovo ime, a to je predsjednik. Šta je najveća greška Nebojše Stefanovića? Greška. Mislim, znate šta, glupo mi da pričam sad u emisiji o njemu ili o bilo kome. Upravljate jednim sistemom, veoma važnim u državi, kao što je bilo Ministarstvo unutrašnjih poslova. I onda doživite da iz tog ministarstva prisluškuje se predsjednik države. A ti si ujedno, pored toga, i koordinator službi bezbednosti. I ti kao ne znaš što. Čekajte, koga pravite budalom ovde? Zaista mislite, smo mi toki kreteni. Znači, ne može to prosto da se dogodi da si ti na čelu... Da si koordinator svih službi, si ujedno ministar unutrašnjih poslova, a iz tvog ministarstva se prisluškuje predsjednik države. Šta mi drugi da pomislimo onda? Šta bilo ko u ovoj zemlji da pomisli? Pa da li ćete vi sad tako da stradate ili ne, s obzirom ste se uhvatili u koštac sa jednom Nemanji? Ja moram da vam čestitam za to, jer niko nije ni sanjao da će neko da se uhvati sa ovom pričom vezano za ovu grupu oko Beljka Belivuka. Vi ste se uhvatili sa tim i, boga mi, da se ne lažemo, vama je život bio u opasnosti. I sad je, verovatno. E sad, da li će i vas da ta revolucija onda pojede ili šta god? I da li je tu sve moralo tako da se dešava? Pa ne znam šta je moralo ili nije moralo, ali predsjednik Aleksandar Vučić je pozvao mene i Bratislava Gašić i rekao hoću da se istraži i ako to postoji, ako takva banda zaista postoji, ako rade takve stvari, oni moraju da nestanu i moraju da budu slomljeni po bilo kojem. Sad kad ste to rekli, rekao vam je, ako to postoji, čekajte, kako je moguće da se nije znalo da to postoji? Pa ne može... Priča čitava javnost da su to klali ljude. Dakle, rekao, znalo se da oni šetaju, da su tu po gradu. Između znalo se i dokazalo se, vi kao advokat. Ne, razumem. Znate... Nisi još dokazalo, suđenje treba... Upravo tako, znate ogromnu razliku. Ali što se tiče dokaza, mislim da je više nego nesporno, više nego jasno. Da je ta banda postojala, da je bila baš tako brutalna i nezamislivo brutalna, zaista. Mi smo formirali radnu grupu koja se bavi time, ja sam potpisao 8. decembra. 4. februara 2021. godine oni su pohapšeni. Dakle, radili smo brzo, Su bili policajci koji su izbjegavali da rade tu grupu, ne zbog toga što su sarađivali s njima, nego i strah? Strah, bilo. Bilo je straha, bilo je iz nepoverenja, jer su gledali kako se ta sila, kako je nedodirljiva, kako je nekažnjiva. I onda se ljudi, znate, ljudi se uplaše, ljudi se pomere malo, ljudi kaže, pa čekaj, ja imam porodicu, jel moram baš ja to da radim? A kako vidite ulogu Dijane Hrkalović? Pa eto, neka vidi tužilaštvo već, njenu ulogu. Ne moram ja da vidim, a vidim, mislim, bez veze mi da o tome pričam, valjda svako vidi, niko nije slep. Kako je bila njena uloga? Znate, najgore je to kad neko zloupotrebljava navijačku tribinu. Napravite ozbiljnu bandu, ozbiljnu grupaciju od toga i radite šta hoćete s tim. Da, to je ozbiljan izbor moći. Ja mislim da se sam Partizan stidi tih ljudi, ali oni imaju veze s Partizanom, ko što imam veze sa Madagaskarom, eto tako to. Ali šta da radite?
Ali ovo je važno, dakle, da li vi očekujete i da li, kad govorite o tome da li država imala hrabrosti, da imate dileme, da ste ih imali, da ih možda i danas imate, mislite li, s obzirom na to da su neki protesti pokrenuti, kad je reč o prisluškivanju, ministar unutrašnjih poslova rekao je, Aleksandar Vulin rekao je da je tu policija obavila svoj posao, predala tužilaštvu, videli smo da su uhapšeni ovi kriminalci iz klana Veljka Belivuka, i dalje se čini da je taj proces nije završen. Imate li sada, nije ni počeo, što se tiče prisluškivanja, nije ni počeo. Što se tiče tužilaštva, nije počeo. Pa nije, zašto niko iz MUP-a još uvek, koliko vidim, nije priveden, zato što očigledno se odatle to radilo. Mislim, to barem imamo potvrdu od strane ministra unutrašnjih poslova i da su oni prikupili dovoljno dokaze i dali tužilaštvo. Evo, čekamo da imamo ko će da bude priveden. E pa verujete li vi sada, kad ste malo pre izrazili sumnju, verujete li vi sada na osnovu svega ovoga što se dešavalo poslednjih nekoliko meseci, da će država uspeti da se obračuna sa tim ozbiljnim kriminalom? Nadam se, znate, taj paralelni sistem koji se stvara, to su prvo ljudi koji su ozbiljno finansijski ojačali. To je ozbiljna finansijska moć. Mogli su kupe kogoći, tog sudiju, tužioca, šta god su želeli. Imali su ozbiljnu vojsku oko sebe koja je trenutno sada u zatvoru. Neki delovi su verovatno još uvijek na polju. Glavni onaj, vidimo da negde se po belom svetu krije. Govorite o Zviceru. Pa, naravno. Tako da, znate, verovatno će oni pokušavati negde se konsoliduju. Ne zaborave minuli rad, da nekome koga su možda potplaćivali u državnim organima, koji možda nije priveden, da ga podsete na minuli rad, da možda bi trebalo da se ponovo aktivira i tako. Nije se lako bilo suprotstaviti ovim ljudima. Znate, oni su deo jednog klana, nisu oni sami za sebe, oni su deo kavačkog klana za koga se procenjuje da nedeljno inkasira to šta god da rade, više desetina miliona evra. Nedeljno. Znate vi šta možete kupiti za taj novac? Državu. Čiju glavu? Šta država, oni su država. Bukvalno možete kupiti državu. E sad ulazite u sukob sa njima, jer, znate, naš sukob se ne vodi samo na teritoriji Republike Srbije, pa sad mi kažemo to. Ne, oni se nalaze oko nas, oni su nekad na vrlo sigurnim destinacijama, a mogu ovde da šalju i plaćene ubice, mogu ovde da učestvuju čemu god hoćete. Znate, takve bande nikad ne nastaju baš sasvim slučajno. Nije to, nisu ni kavači, ni škaljari nastali tako što se skupila vesela grupa od pet pomoraca, pa rekli, hajde da švercujemo kokain. Prvo, kako ćete doći do kokaina? Ko ćete vam ga proda? Kako mi ste obezbediti logistiku, prevoz, sve živo? Kako mi ste ga transportujete? Treba čitav jedan okean preći da bi se došlo... To bez državne podrške ne može. A onda kada dođete tu, pa treba to neko i distribuira. Pa treba neko da inkasira taj novac. Pa treba neko da štiti sve te vaše investicije. Ne nastaje to slučajno. A takve bande ne nastaju. Naravno, oni koji ih čine, to rade na prvome zbog novca. Hoće se obogatiti na bilo kakav način, spremni su da gaze preko leševa, spremni su da prave leševe, spremni su da ko zna što rade ljudima. I to je jedno. Ali oni koji ih prave, oni koji ih ojačaju, oni koriste za mnoge druge stvari. Ali oni koji ih prave, oni koji ih ojačaju, oni koriste za mnoge druge stvari. A šta je onda cilj premijerke kada kaže oni praktično planiraju da od samog jutra prave haos, da zatrpavaju i RIK i sudove i tužilaštva kako bi uveče bez obzira na rezultate proglasili pobedu i izašli na ulice i pokušali da zauzmu vlast preko ulice? Pa ne znam. Koji je cilj ovo? Pa ne znam ona šta je cilj. Kako ona možda zna šta je cilj? Nemojte se ljutiti. To što je gospođa Brnabić, premijerka ove zemlje, to je sramota za ovu zemlju. Pa pre dva dana bio sam gost u Utisku, pa sam to video, rekla da ovaj voznjak koji što je došao u Srbiju, da je čovjek koji izmislio računar. Pa računar izmislio je 1944. ovaj 1970. napravili Apple kao računar. Znači, neverovatne rečenice i reči koja Ana Brnabić izgovara, stvarno, razni su bili na raznim funkcijama. Ali hajde da uzmemo da je ovo znači, poruka koja postoji za cilj da postoji. Ona tu pokušava da prenese to što je rekao Aleksandar Vučić da kaže. Sad to nekad, uglavnom sa vrlo malo uspeha, mislim. Ne znam šta žena priča. Što se tiče kompromisa, znate kako, teško je pričati u ovom trenutku šta bi taj kompromis značio. Ali svi znaju šta je značenje reči kompromis. A to je da se nađete negde u sredini, da krenete sa vaših pozicija i da kažete dobro, da krenete sa vaših pozicija
i da kažete dobro. Ta zabrana je došla na zahtev ili na inicijativu gospodina Ralfa, kako se zove, Ralf? Ajde, molim te, Mladene, reci mi kako se čovjek zove, zaboravila sam. Me? Me? Ralf nešto. Ralf, gospodina Ralfa iz Luksemburga. Vi ste, obeležit ćete 28. oktobra godinu dana vlade, imate vladu u kojoj je ministar odbrane osumnjičen, osumnjičila ga je vaša stranka, da je prisluškivao predsjednika, a neki u vašoj stranci osumnjičili su ga i da je direktno ugrozio bezbednost predsjednika. Imate dva ministra koja su se nedavno pojavila ponovo u jednom novom setu dokumenata koji ukazuju da su, da nisu prijavljivali imovinu, da su izbjegavali plaćanje poreza otvarajući firme u offshore zonama. I imate jednu neobičnu aferu, aferu koja je počela kada je uhapšen vlasnik najveće plantaže marihuane u Evropi, koja sada dobija potpuno novi oblik gde se kaže tona marihuane nije ništa, marihuana je u Nemačkoj legalizovana, nego je to afera kojom je zapravo neko hteo da oljaga imena ljudi iz predsjednikovog brata i ljudi iz njegovog bliskog okruženja. Molim vas samo za kratak odgovor. Da li je uzgajanje marihuane krivično delo? Naravno da jeste. A ko je rekao da nije? Pa, znate, kada dobijete odgovor tona marihuane, to je u Nemačkoj legalizovano, to je korak ka aboliciji sa najvišeg mesta. A vi ja kažete, Jovanjica je... Moguće da vi gledate dosta tajkunske medije, ali ja to nikada nisam čuo. To ste vi sigurno ja to čuli. Nikada nisam čuo. To je izjava svakako predsjednika ne. Republike. To ste izjava vi predsjednika sigurno, Republike, to, ako mogu... Nije imao, kaže predsjednik, nije imao 10 tona kokaina ili nešto slično, već koliko sam razumeo tonu marihuane, koju pola okruženja Nemci i ostali su legalizovali, što on, to je rečenica kojom se cela problematika relativizuje. A vi onda kažete Jovanjica je par excellence primer pokušaja da se okrive za nešto, da se u kriminalne afere uvuče predsjednikov brat. Tako je. Pa je li Jovanjica slučaj uzgajanja marihuane ili je nešto drugo? I čega Jovanjice slučaj će odlediti na, dakle, nadležne institucije i sudstvo pre svega? Predsjednik onda... je bio, predsjednik, evo sad ću da vam kažem, evo sam, dakle, predsjednik je bio više nego jasan i ja mislim da sam ja bila više nego jasna. A to je da ukoliko je Koluvija radio bilo šta što je protiv zakona, uzgajao marihuanu, naravno da će odgovarati za to krivično delo. I mi su to ne mešamo, niti imamo... A šta je afera Jovanjica? Je li to marihuana? Ukoliko je neko koristio svoj uticaj da Koluviji kaže ti ćeš za ovo optužiti Aleksandra Vučića, kao što u ovom trenutku imamo dokaze da jeste, onda i taj takođe mora da odgovara. A taj neko sedi u vašoj vladi kao ministar odbrane. To će takođe... Kada? To će pa u ovom trenutku... Čovjek sedi u Savetu za nacionalnu bezbednost, na vrhu vojske, a vi sad kažete to je čovjek koji je nekoga podgovarao da optuži brata predsjednika ili je uključen u aferu ugrožavanja bezbednosti. Ljubice, ja to nisam rekla. Ja sam rekla pa ko je taj koji je nagovarao? Da je neko to radio. Ko je? To u ovom trenutku istražuju nadležni organi. To su rekli već vaše kolege stranačke. To je rekao Miloš Vučević. Dobro, to će meni reći nadležni organi. Vladimir Đukanović. To će reći nadležni organi. Za mene, niste razmišljali o tome da Stefanoviću se zahvalite na saradnji. Dakle, ja ću da kažem, ono što vam kažem... Onako kako ste mu se zahvalili u stranci, u gradskom odboru. On je dao ostavku. On je u gradskom odboru dao ostavku. Tako što ste vi pre toga se svi od njega javno ogradili. Čekajte, on je čovjek dao ostavku. Ja se vraćam na to, opet, jedina stvar za koju mislim stvarno da je važna za naše građane i vaše slušalce, a to je, molim vas da ne menjamo teze,
Ako je Kuluvija uzgajao marihuanu, on će za tu marihuanu da odgovara. Ako je nadležnim institucijama. Stefanović prisluškivao predsednika i radi ove afere, da li će onda odgovara? Sad vam pričam kao član Srpske napredne stranke. Mi smo jedina stranka koju ja znam u istoriji Srbije koja je pokazala da nema zaštićenih. Kako ste pokazali to? Kako? Pa tako što u napadu na novinara u Grockoj je čovek koji je bio, ako se ne varam, član predsedništva i svakako predsednik opštine. Koji u apelaciji ćemo videti kako će da prođe. Super, ali da li odgovaraju? Da li ste vi čuli ikada u ovoj zemlji jednu stranku koja je rekla nema veze što je neko moj član ili funkcioner ima da odgovara? Nisam čula šta će biti sa Sinišom Malim, recimo. Da li je normalno da kada se ponovo pojave dokazi da je ministar finansija koji nas ubeđuje da moramo da plaćamo poreze, da moramo da se odgovorno finansijski ponašamo... Previše gledate te medije, Ljubica, ja ću vam ponovno... Ili pričate poslovno paušom. Da li ministar finansija za koga se pojave podaci da nije prijavio dve firme koje su na Devičanskim ostrvima bile otvorene. Da li ministar financija koji to nije prijavio mora biti predmet ozbiljnog razmatranja i ozbiljne istrage i da li vi kao predsjednica vlade morate biti zabrinuti zbog toga što se takav red izvlači ministru i ministru za bez portfelja za razvoj siromašnih opština Novici Tončevu koji je takođe imao pa je mislio da nema pa se setio da ima offshore kompaniju. Mi kada budemo gledali ovu emisiju, ja vam garantujem da ćemo mi imati vreme 50-50%, da ste vi pričali, da sam ja pričala, ili 60-40 u vašu korist. Jeste li mislili da se zahvalite na saradnji Novici Tončevu i Siniši Malom, bar privremeno? Ajmo ovako. Ti papiri su se pojavili. Nadležne, dakle, sve nadležne institucije su ih pogledale. Ranije. Tako je. Ti papiri su se ponovo pojavili, reciklirani papiri. Da li vi mislite da ponovo nadležne institucije treba da gledaju ponovo te iste papire? I dobro, i za četiri godine... Tu su novi podaci. Da sam ih ja videla, nisam videla novi podaci. Tu su novi podaci sa potpisima, sa vlasništvom na tim offshore kompanijama. Ako postoje, naravno, apsolutno mislim da treba da pogledaju nadležne institucije, ako postoje nove. Ja nisam videla nešto nove, ali dobro. Ali ajde da ih recikliramo, nije ni važno. I konačno i najvažnije, ponovo da ne menjamo teze, zato što mi je izuzetno važno. Pričamo o stvarima. Šta je Siniša Mali radio, imao ili nije imao pre nego što je krenuo da se bavi politikom? Bio je savjetnik predsjednika vlade. To je bavljenje politikom. Inače, vi vrlo dobro znate, vi ste drugovi iz detinjstva, vi vrlo dobro znate kao i ja kada je počela njegova karijera, daleko pre nego što ste vi njega pozvali u svoj tim. Prema tome, to su činjenice. Svakako, ali ja vam pričam o periodu pre nego što je on postao savjetnik Aleksandra Vučića. Znam, ali ako nije radio po zakonu, šta ga je preporučilo da postane vaš ministar? Ko je rekao da nije radio po zakonu? To sugeriše ovi papiri. Čekajte, ali Ljubice, mislim, da vi radite u privatnom sektoru i da imate račun u poreskim rajevima ili offshore firmu, je potpuno po zakonu. Je li imate vi? Da li je to moralno? Ja nemam. Je li imate vi? Nemam. Ne. A i da imate, morali biste da prijavite agenciji za sprečavanje korupcije? Ja ne znam ni kako se to otvara. Verujte, ja ne znam ni kako se to otvara. Može se više mali da vam kažem. Ali da vam kažem, da li je to po zakonu? Jeste. Da li je to moralno? Je drugo pitanje. Nije baš ni zakonito. Ako niste prijavili, nije po zakonu. Ma ako ste funkcionera, imali ste, niste prijavili, ne. Niste prijavili, nije po zakonu. Po tome se radi. Apsolutno nije. Ne pominjemo 24 stana. Pominjemo samo činjenicu od dve offshore kompanije. Dakle, zakon je prekršen jer ih niste prijavili. Kraj priče. Ali nadležne institucije kažu da li jeste ili nije. Pa niste vi sudija, nije ni Krik, nije ni Ana Brnabić. Ali evo, pritom, i da završim time, ja zaista mislim da je mnogo važnije šta imate nakon bavljanja politikom i da li imate mnogo više nego pre bavljanja politikom zato što ste tu kralj? Za nakon je kasno. Sad je trenutak. Pa nije kasno za ljude kao što je... Nije kasno kao što je za ljude kao što je Dragan Đilas, ali o tome... Kasno, ko zna gde će ko da bude kad ne bude više na vlasti. Da, jako pričamo o stotinama miliona. Hvala vam puno što ste govorili za pravi ugao. Evo ja vas pitam, ne da širim neki sad neopravni optimizam, zaista mislite da ako je prošli put uzeo 43% na republičkoj listi, da posle 18 meseci ovolike inflacije, rasta cena hrane, ovoliko stepena korupcije, bahatosti, kriminala, masakra koji se desio, nesigurnosti ljudi,
da možda dobije više nego prošli put. Pa ne može, dobit će manje, ljudi. Dobit će sigurno manje. A da bi imali dobru budućnost ovde, mi ćemo morati da pokažemo veću brigu. Mi ćemo morati da pokažemo vama da želimo da radimo za vas, a ne za svoje političke partije, ne za sebe. Ne da mi budemo bahatiji, arogantniji i bogatiji, već da vi budete slobodniji i bogatiji. To je ono što moramo da napravimo razliku u narednom periodu. Kod njega sva vlast, može misliti vlasti. Vlast mi je muka što moram da idem u Brisel 50 puta godišnje, da se mučim i da čuvam ono što se sačuvati može, dok neki drugi će u Srbiji da stvarno provode vlast i da se hvale onim kako su arogantni i bahati.